Kad se vratiš u krčmare, cilime će prostremo od zadruge do kuće, skroz. Svadbu da napravim. Miću Petrovića i trubače iz Duboke dovedem. Svi da piju, jedu, dok se ne useru. E, 100 unuka da dočekam, bre. Gotovo. Kaki gotovo? Ajde, batice. Jok. Religija je opium za narod, Boga nema. Gromovi su praženje, elektriciteta, kiša i kondenzovana vodena para. Jeste, bat. Al sad sedi s nas. Nemate, molim, ti vladiku. Pa 70, kaki 70? 80 godina je trebalo da se vas trojica upoznate i sad ti da sediš odvojeno. Te sreće znali bi se odavno. Mislim da je išlo normalno kiko drugi. Dočekivali bi jedan drugoga, strici novca i tako redom. Mato, ajde. Nas ne upoznaje rađanje, već smrt. Ajde, lečka. Pusti to što ti komesar govori. Ajde, red je. U komesara mi ne dire. Jesi čuo? Danas se on krsti garantovano. U Sabornu u Beogradu. Stoji uz patrijara. Ovako Pavle, ovako on. Ajde, bato. Komu jebe mater komesar? Lažeš. Ubi ruku dao. Da ti sad možeš jednim oketom lečka da zaviriš u Sabor. Lažeš. Lažeš. Kako zineš, lažeš. Čemu razmišljaš? Ostaj peristi. Onem što te skinu? Ne. I nije se mnogo se vapio. Uzbro vočku i to crljivu. Nek mu je Bogom prosto. I pošao je u rat da ga ubije ili da ubija. Ali ti što su vas trojicu ubili, nisu brali vočke. Ti su u koren zasekli. Razumeš? Ovaj što je ubio men, ubio men. Samo men. Onaj što je ubio vas, ubio je i Bog zna sve ti koliko ne rođeni. Pa ko stri metka? Pobi tolke Srbe. Sve mu je bem. Da mu je bem i mrtvo i živo. Šta je? Oj. Ajde raspali, čiče, šta čekaš? Jel tebe deveta smrt stvarno poslednja? Poslednja. Hoće to da bude i poslednja srpska smrt? Mislim, tako se priča. Poslednje. I onda će da mrtvuješ kimi. Gore, moj Srećković. Mnogo gore. Onda, želim ti da da ti se molitve želje ostvaru što pre. Pa ajde onda da legnem. Tebre. U zavičaj. Ćuti tu i spavaj, ne trabunjaj. Zabranjeno. Spavaj. Ne može niki mrtven čovjeku da naredi kako će da sredi svoj život. Pusti to, bre. Ajde, spavaj. Gotovo je sad za spavanje. Ja ću da idem kući. Ki maksim po deviz. E, moda džakaš gluposti, bre. Boga mi, ja ću da idem. Hoćete s monom, vaša stvar. Kako? Kako, tata?
Peške. Nogicu pred nogicu. E bre, lezi ovde i spavaj. Nemoj da te nam onješ gluposti više. Kako sad preko Save? Ki preko Livadu? Nogicu pred nogicu.